Ćao ljudi. Na famoznom Instagramu ste mogli da postavljate pitanja, a pošto ih je stiglo mnogo, mi smo danas odabrali 50 na kojih ću ja odgovoriti. Tako da, hajde odmah da pređemo na njih. Sofija prvi pita kako si? Ja odlično, ti? Anita Ostojić pita šta prvo radiš kad se probudiš ujutru? Pogledam telefon. Definitivno. MM Bosnija pita koliko jezika znaš da pričaš? Pa zapravo znam da pričam srpski i engleski, a učim francuski i kao pokušavam da učim španski, tako da dva ali četiri ako gledamo i ove koje učim. Julijana pita čime bi voljela u budućnosti da se baviš sem glumom i šta te najviše zanima? A ako ne bih upisala glumu, verovatno bi se bavila dramaturgijom, tačnije pisanjem ili eventualno bi upisala književnost, to sigurno. Mislim, volim da pišem, tako da nešto od toga. Markus i Martinus Bosnija pita kada bi mogla da se odseliš u jednu zemlju u kojoj bi živela zauvek, koja bi to bila? Verovatno Španija. Supermodel Angel 94 pita koji su mi omiljeni pevač i pevačica? Ovo je vrlo teško pitanje za mene, zato što ja slušam dosta muzike, tako da lakše bi mi bilo da odgovorim na pitanje koja mi je omiljena grupa. Kad se radi o pevačima i pevačicama, slušam i današnju muziku, tako da mislim da, ne znam, Demi Lovato ima jedan od najboljih glasova trenutno. Volim da slušam Taylor Swift zato što ona ima jako zanimljive pesme koje nekako mogu, možeš da se poistovetiš sa njima. Obožavam Camilu jer mi je jedna od omiljenih pevačica i prosto je volim tako. A što se tiče starijih, jako volim Barbaru Streisand, na primer. Volim jako Hailey iz benda Paramore. A pevača, volim današnje pevače kao što, na primer, mislim da Shawn Mendes ima jako zanimljiv glas i slušala sam ga još i dok nije izbacio ni Stitches, tako da ne znam, na primer on. Dušanka 2004 pita, jel ti je bilo bolje detinjstvo ili sada kada si tinejdžerka? Pa još nisam prešla u odrasle, tako da vidjet ćemo kako je ovo teen doba bilo za mene, ali mogu da ti javim za par godina. Moja omiljena knjiga. Moja omiljena knjiga je verovatno Lolita od Nabokova. To je Dragana pitala, izvinjavam se. Chris My Smile je pitala šta najviše voliš da radiš kad imaš slobodan dan? Pa, slobodno vrijeme sve verovatno koristim da provodim sa ljudima koje volim. Zato što nemam često mnogo slobodnog vremena, tako da ne mogu često da budem sa prijateljima, rodbinom, tako da svo slobodno vrijeme trošim na njih najviše. Ari X Lover pita, kada si se prvi put zaljubila? Pa, verovatno mi se prvi put neko dopadao kad sam bila dete i još imala sam najboljeg drugog u vrtiću koji mi se jako dopadao, ali zaljubila, pa sigurno u osnovnoj školi prvi put. Markus N. Martius Bosnija pita koga smatraš za idola i zašto? To je teško pitanje, zato što, na primer, ja uvek govorim da su Vučić i Brankica koji igraju sa mnom, oni su neko kako bi ja želela da vidim sebe kao osobu za 10 godina, recimo, i u kakvu bi osobu želela da izrastem za 10 godina. A idola, što se, na primer, glume tiče, ja kao glumicu jako volim Meryl Streep i jako volim njenu karijeru i mislim da bi to bio neki cilj i uzor u glumi što se toga tiče. Horny Games pita, želiš li napraviti tatovažu u budućnosti? Ako da, kakvu? Ja i moj brat smo se dogovorili da ako on, pošto je jako lepo crta, ako on bude odlučio da će raditi tatovaže, da će mi on napraviti prvu i to bi vjerojatno bilo nešto sa nekim dubljim značenjem za mene, tipa mjesec ili ruža. Nika Lalić pita koje serije preporučuješ, zato što ona bukvalno ne zna šta da gleda, treba joj pomoć. Pa ovako, ja gledam dosta serija, mislim, bavim se glumom, tako da verovatno svo slobodno vrijeme koje imam trošim na serije kad sam kući. Tako da, na primjer, serija koju sam skoro gledala, koja je jako dobra, koja nije dugačka, je American Crime Story, Assassination of Gianni Versace. Znači, odnosi se na ubistvo Gianni Versace i jako je zanimljiva. I što se tiče glume, meni je genijalna. A, na primjer, među mojim omiljenim serijama je Glee, što je jako čudno i svi vole da prozivaju takve serije koje imaju pevanje i igranje, ali ja mislim da ima jako dobru poruku i ima razne teme koje su obrađene, koje su važne za današnjicu. Također, volim da gledam serije kao što su Riverdale, Pretty Little Liars, sve ove teen drame, što bi se reklo, ali, na primjer,
ako voliš super heroje, jako volim Arrowverse serije na CW, Supergirl, Flash, The Green Arrow, mislim da su to jako zanimljive serije, tako da možeš i to da pogledaš. Dalje, Marcus and Martin u Serbia pita koji je moj najveći blam? Pa, kad sam bila dete, odlučila sam da napišem tatinu biografiju, pošto mi je tata dečiji glumac. I to je bilo vrlo impresivno, s obzirom da sam imala 7 godina, napisala sam jedno 3 strane biografije, bila sam jako ponosna na sebe i mama je bila jako ponosna na mene, tako da je svima koja zna podelila to da, da pročitaju. Jedna mala greška, ja sam na kraju kad sam htjela sebe da pomenem napisala da on ima ćerku Jelenu, umjesto toga ja sam napisala da ima ćurku, tako da su svi to pročitali i mislim da moja mama to nikada neće zaboraviti, taj detalj. Lisa and Lena FP pita da li si ikada imala i da li ćeš ikada imati fanpage? I ako je odgovor da, za koga bi imala ili za koga ćeš imati fanpage? Ja imam društvene mreže na kojima verovatno stokujem kao i svaka normalna osoba zvezde koje pratim, ali nisam imala nikad fanpage. Ako bi imala, verovatno bi se odnosio na Kamilu ili Lauren iz Five Age-a ili na nekoga iz Riverdale-a, vjerojatno na Cheryl, zato što obožavam njen lik. Idemo dalje. Milica Kovačević pita da li si ikada slušala K-pop? I ako jesi, koja ti je omiljena grupa i pesma? Pa, uvek sam vidjela da je K-pop bio popularan, sad je baš izrastao u ovom trenutku, tako da, ne znam, vjerojatno bi izabrala. Jedini band koji sam kao slušala više stvari je ovaj sad BTS i ne znam, dopada mi se ova njihova pesma, iako ne razumem ništa, mislim da se zove DNA, tako da, verovatno oni. Jana pita, kako je tvoje mišljenje o folkloru? Pa, ja nikad nisam znala da igram folklor, što bi se reklo, imam za to dve leve noge, ali moja drugarica, jedna od mojih najboljih drugarica, kad smo bili u osnovnoj školi, igrala je folklor i stalno sam išla na njene nastupe, tako da, zavolila sam preko nje folklor i volim jako da gledam i vrlo sam, kada gledam, vrlo sam u fazonu kako dobro igrate, volila bih ja da znam da igram, ali ne znam, tako da ponosna na sve koji znaju. Sodomija Jelena pita kako je to kada si poznat? Da li ponekad svata pažnja bude težak teret? Pa da, verovatno, veruj mi, ja kući to najbolje znam kad sam sama i razmišljam o sebi i svojim groznim danima, ima ih dosta nekad, tako da. Ali uglavnom je lepo, ali naravno ima i nekih dana kada ti je samo sve previše, tako da. Nati pita da li će se nastaviti serija Sinđelići? Pa koliko ja znam da, ne mogu ništa tačno i 100% da potvrdim, ali evo i sljedeće pitanje je da li možemo da očekujemo novu sezonu Sinđelića od MMRK SRB. Tako da, verovatno u septembru. Ja mislim da je tako. Tako je nešto što sam ja čula, ljudi s kojima sam ja pričala. Ništa nije 100% sigurno, ali verovatno će biti da se mi viđemo od septembra, a vi nas viđete negde od decembra, recimo. Također, pitanje je kako je raditi na toj seriji od MMRK isto. Kako da ti kažem, to je kao kući, familija, tako da već smo navikli jedni na druge, tako da je vrlo, vrlo zanimljivo. Naravno je naporno, ali i to, mi se ponašamo kao prava familija, tako da ima i zanimljivih, i dosadnih, i napornih trenutaka, sve zajedno. Sljedeće pitanje je isto od MMRK-e, da li te ljudi više prepoznaju kao Terezu ili kao Jelenu? Pa verovatno kao Terezu, mislim, Jelenu ljudi znaju na društvenim mrežama. Deca, mame i tate koji gledaju seriju, verovatno znaju kao Terezu. Mislim, to je sigurno tako. Garnish Twins kaže, koliko ti je uloga Tereze promenila život? Pa mislim, sama činjenica da ja sad sedim ovdje, verovatno ne bi bila istinita da ja nisam Tereza, tako da, dosta. Ne znam ni kako to da objasnim u nekoliko rečenica. Andrea pita da li ćeš nekada snimiti pesmu?
Vrlo rado, još kad bi se moj glas složio s tim i kad bi ja znala da pevam kako treba. To bi moglo da se desi, ali ne verujem. Možda, ko zna. Mer XYYM, ne znam šta je, vrlo ti zanimljivo ime, na Instagramu pita šta misliš o Bosni? Ja jako volim Bosnu i Hercegovinu s obzirom da, mislim, sama činjenica da ja idem u Trebinje i provodim bar jedan mesec godišnje tamo, ti govori sve. Mislim da je to jedna jako lepa i zanimljiva država. Planet of Tini pita da li imaš nekada tremu pred snimanje i da li voliš Tini 100SL? Tremu pred snimanje mislim da sam je izgubila pre dosta godina. A imala sam je vjerojatno kad smo snimali pilot epizodu Sinđelića. A da li volim Tini 100SL? Da, ja sam gledala Violetu, tako da... Markus and Martinus Srbija pita šta misliš o Camili Cabello i da li ti je lepši Markus ili Martinus? Šta mislim o Camili? Pa sama činjenica da Camilu nosim, htjela sam da pokažem svoju masku, ali to nije ta maska, zaboravila sam je kući. Sama činjenica da nosim, imam masku na kojoj Camila ti govori da je Camila jedna od mojih omiljenih trenutno zvijezda i da je pratim od kad se pojavila na X Factoru. A da li mi je lepši Markus ili Martinus? Mislim da je Martinus. Nisam sigurna. Mislim da je on. Maša Maksimović pita kada bih se zaglavila u liftu sa nekom slavnom osobom od ponuđenih, koju bi izabrala? Markus, Martinus, Selena Gomez, Ariana Grande ili Shawn Mendes? Shawn Mendes je moj crush. Singer. Mandy crush. A Selena Gomez... S njom bi htjela da pričam, verovatno. Možda s njom, zato što bih željela da je pitam toliko stvari, pa verovatno s njom. Markus and Martinus 2002 pita kada bi trebalo da biraš između Selene Gomez i Ariane Grande, kod koga bih išla na koncert i to je ako imam obe karte. Pa mislim da Ariana ima sjajan glas i da genijalno peva, ali znam više Seleninih pesama, tako da verovatno bi išla kod nje jer više sam slušala njenu muziku, tako da verovatno bih željela više da je čujem uživo. Sljedeće pitanje je od Markus and Martinus Bosnija. Ko mi je draži, Isak Elliot ili Markus and Martinus? Pa sa Isakom sam nekako možda više razgovarala. Pa ne mogu da izaberem zato što ih ne znam baš toliko dobro, ali sa Markusom i Martinusom sam ušla u prostoriju, odradili smo intervju, našalili se i bilo je vrlo zanimljivo. Ali sa Isakom sam nekako pričala i dok nismo snimali, tako da ne znam, ne bi mogla da izaberem, ali eto. Hadž Mixer pita da li znaš za Little Mix i da li imam mišljenje o njima? Naravno da znam za Little Mix. Na putu do vamo sam slušala njihov Glory Days album, tako da to ti sve govori. Directioner Forever, Neri, pita šta misliš o veredbi Justina i Hailey? Prvo, dopada mi se tvoje ime, ja sam bila Directioner. Šta mislimo o veredbi Justina i Hailey? Ja sam uvijek voljela Justina i Selenu, ali izgleda se to neće desiti nikad, tako da samo mogu da im poželim svu sreću i mislim da je Hailey jako lepa devojka, tako da... Ilić D22 pita, koje je tvoje mišljenje o Lisi i Leni? Da li bi voljela da ih upoznaš? Isto kao i Markus i Martinus, mislim svaka njima čast za sve što su uradile do sad, tako da... Ko zna, možda su one sljedeće u našem nizu intervjua. NG13 pita da li bi voljela da glumiš u nekoj seriji ili filmu sa Camilom Cabello? Usput, najbolje si, obožavam te. Ako me pratiš na Twitteru, znaš da sam ja više puta rekla da, mislim da Camila bi bila perfektna za ulogu Marije u novom filmu Stevena Spielberga. Steven Spielberg radi inače remake starog filma, starog mjuzikla West Side Stories, tako da bi Camila bila savršena za ulogu Latina Marije. Tako da bi naravno voljela, pogotovo zato što je mjuzikl, da budem s njom u tome. Markus and Martinus Srbija pita kako si postala deo famoza tima? Pa ovako, jedan moj jako dobar drug, Filip, je meni sredio još davno, pre dosta godina, intervju sa Bravo časopisom, tako da sam ja upoznala nekoga iz ekipe Famoze, što je kasnije postala Famoza zapravo. Tako da smo se preko njega upoznali i kasnije smo počeli da radimo. Tako, počeli smo da radimo neke
klipove tipa intervju za YouTube i tako to. I na kraju su bili, e, da li bi želela da vodiš neku našu emisiju? Ja sam rekla, naravno, to bi bilo super. I evo me sada ovde. Teen Stars pita kako je biti deo Famoze. Vrlo zanimljivo. Imam priliku da radim sa svim divnim ljudima, da upoznajem razne zvezde, radim intervjue sa ljudima s kojima sam mislila da nikad neću poznati. Tako da, sjajno. Dragana pita koja je poznata ličnost te najviše iznenadila? Da je totalno drugačija nego što si zamišljala. Ako misliš na poznatu ličnost koju ja poznajem, ne znam kako ti kažem, a ne znam, od... Naprimjer, iznenadila sam se, bila sam dete i volala sam Miley Cyrus i onda je ona počela da peva, da twerkuje sa Robin Tickom na VMAs i vrlo sam bila iznenađena, tako da možda to, nemam pojma. Sljedeće pitanje je od Maje i ona kaže kako je to intervjuisati ostale slavne osobe, pevače poput Markusa i Martinusa ili Isaka Eliota. Vrlo zanimljivo, imam priliku da popričam sa nekim ljudima koji su isto što bi se reklo, isto prolaze nešto kroz što ja prolazim možda ovde kod nas, samo još mnogo veće. Tako da, vrlo zanimljivo, upoznajem nove ljude, družimo se, to mi se jako dopalo. Sljedeće pitanje je od Kristine Savić i ona pita, kada upoznaješ neke poznate kao što su, na primjer, Isak Eliot, da li se osjećaš čudno i da li imaš priliku da upoznaš svoju... Da imam priliku da upoznam moj celebrity crush, da li bi se ponašao drugačije i ako jeste, šta bi bilo drugačije u mom ponašanju. Inače, jedna si jedna omiljena glumica i volim te. Ćao! Pa, ne znam, bilo mi je sasvim okej. Okay. Mislim, naravno, nervozna si, upoznaš nekog koji je isto, koji je pevač, ko se bavi nečim. Ne znam, nervoza, verovatno, ali da upoznajem moj celebrity crush, to verovatno ne bi se završilo kako treba. To je moj odgovor. Sljedeće pitanje je od Isak Eliot, Serbia, MM Serbia. Dok si radila intervju sa M&M i Isakom, da li si pomislila u nekom momentu, jao, kako je sladak? I za koga od njih trojice? Pa ja više volim tamne dečake, momke, tako da ne baš, ali su vrlo bili zanimljivi, šarmantni. Sva trojica imaju sjajan smisao za humor, tako da možda, ako me nisu osvojili na izgled, vjerojatno su na humor. Sljedeće pitanje je od Nati Dreamer. Kojom slavnom zvezdom bi voljela da napraviš intervju? Sa kojom slavnom zvezdom? Sa Kamilom. Zato što je to moja omiljena osoba trenutno, tako da vjerojatno sam ja. Ili sa Taylor Swift, što se vjerojatno ne bi desilo, ali uvijek možemo da se nadamo. Marija priče MMR pita da li bi Famoza mogla da napravi časopis? Pa znaš šta, u ovom momentu nešto tako je, nam nije u planu, veoma je skupo i mi se za sad fokusiramo na internet jer je internet nekako naš mainstream gdje možemo da komuniciramo sa svima vama. Mnogo pitanja nam je stiglo vezano za da li možemo da dovedemo Markusa i Martinusa, Selenu Gomez, Ariana Grande. I mi se borimo stvarno za sve to, ali vi najbolje je da se pretplatite na naš YouTube, da nas pratite na famoza.net, da biste mogli da očekujete najsvežije informacije. Kao što kaže, mi se stvarno borimo da pomognemo što se toga tiče i da dovedemo što više mladih zvezda. Sada imamo neka luda pitanja. Markus and Martinus Forever kaže da li je zebra crno-bela ili belo-crna? Belo-crna, zato što ja navijem sa zvezdom i nije crno-bela. Markus and Martinus Serbia pita da možeš da biraš jedan slatkiš koji bi jela do kraja života, šta bi izabrala? Oreo ili šećernu vunu? Oreo. Oreo keks. Bosnija MMR kaže, kako miriš u MM uživo? Da li imaju neki dobar miris? Voljela bi da ih osjetiš. Pa, ne mogu sada da se setim, ali verovatno da, pretpostavljam. MMR Bosnija kaže, kada bi mogla da pročitam knjigu života, da li bi pročitala kraj? Ne. Ne. Sigurno ne. I Jana pita da možeš da budeš muška poznata ličnost na jedan dan. Ko bi bila i zašto?
Vrlo zanimljivo pitanje. Ne znam, možda bi bila, ako bi mogla putujem kroz vreme, možda bi bila neka rock zvezda, kao na primjer Freddie Mercury ili Bruce Springsteen. Ali ako je sad u pitanju, otko znam, verovatno bi bila Drake. Ili Justin. Možda Justin. Ima venčanje čovjek pred sobom. Tako da, nemam pojma. I to je bilo to. Nadam se da ste zadovoljni mojim odgovorima. Bili su vrlo čudni. Odgovorili smo na dosta pitanja. Naravno, pišite da li vam se ovaj video svideo, da li želite da pravimo još ovakvih videa. To je to od mene za danas. Vidimo se. Ćao!